Kakav dan, kakav pogled. Predivna Dravska dolina, a te kakva noć nam se sprema. Zajedno pevamo i plešemo 18. oktobra u SNG-u u Mariboru za Europa Dona Slovenija. Mi vas čekamo. Gde ste? Ko te voli kao niko, ludo lepo prejako, pobegla bi tek toliko, a srce ne da nikako. Ko te voli kao niko, ne sme ni da zavoli. Ko ti prati korake, ko te ljubi najlepše. Vidimo se. Vidimo se, ćao.